Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Svaki dan u nedelji krije svoje značenje, a poslušajte koji je dan najbolji za posao, a koji za odmor. Ponedeljak je srećan dan za novi posao, ali ne i za velika putovanja. Utorkom se ne krštava, ne venčava i ne pere veš. Sreda je dan za post tokom kojeg žene ne treba ništa da rade. Četvrtak je dobar početak novog posla. Petak je dan za završavanje započetog, tada se ništa ne pozajmljuje. Subota je nesrećan, zadušni dan, kada se pominju umrli. Nedelja je vreme odmora, kada ne valja ništa raditi. Ovo su narodna verovanja, čemu je najbolje posvetiti dane u nedelji. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.